sam paranoja. Oblikujem košma, najgori drugi, najbolji neprijatelj u oba. Delimo isti vazduha samo zato što ti upadam kroz pluća u zakmo. Ne tražim dobro u svakom jer je bez veze. Kad samo negativom pokrećeš mene i sebe. Sputavam te kada se krećeš jer uvek uspe. Kada imaš mračne misli od njih pravi crne rupe. Najzli od zloga, crni o najcrnje stvari na svetu koje povezuje ljudski rod. Nekad se preoblikujem u lik čoveka, al ne ispliva moj flow, jaj mi jeste koža tesna. Lomim flaše sa stola, smrvim mongove, popušim svu butru i vratim se u oblik gde sjebava mozak bukvalno svakom do kraja. Gde na kraju se vratim kroz tajni prozor i budem stvaran. Mozak je do te mere neispitana oblast da nam upravo otvara bezbroj pretpostavki. Ja sam raspad, raspoloženje jesenje. Utapam se u zeleno kao SMV, ali opet nađem žilu za pesme vesele. Kucam snerove ko eksere, bacite kesere. Ne tražite smisao kad se iserem. Grizemo za oči lučevine kisele. Nabijamo procente za polupismene, ali nismo odručene, seremo bisere. Jebe sve statistike, politike, logistike. Ne ispadamo sa bita, ni lingvistike. Kad me bude bolelo, šta vi mislite? Slobodno me obesite i me visite. Ja sam raspad, ali to nije od bajda. Da jeste, već bi znalo pola grada. Jer oni se svi druže i međusobno leče. Hvale se kako keš zabadaju od leće. Došlo je proleće, a ja i dalje raspad. Gutao sam lekove kad sam bio mlađan. Jedan danju da me digne, drugi noću da uspava. A danas mi se jebe i sve mi je do jaja. Raspad. Ponašanje sadrži simptome shizoidne poremećenosti. Moguće je pre temeljnog ispitivanja izneti i neke druge pretpostavke. Pravo ime smrt, nadimak samoubistvo. Samo jedan od mnogih, imam ih još milion. Jedce i me prate dok hodam Senki dolinom. Mrze me koliko i vole, ja sam kontraverzna ličnost. Na ivici razuma, u zenitu paranoje. Daleko od sveta i svega postoje. Raspadnuta kuća, sive boje i ruke krojača koje ti crno odelo kroje. Za poslednji ples na funky bitu, dok su drugi iz fazona i dalje biju tu bitku. Ostavim u pismu, reči u stihu, njih odnjiši u ritmu kao vešala što njišu. Ja sam tu i uvažit ću svaku reklamaciju. Na život, na bol, savesti, na sekiraciju. Izaberi mesto, vreme, način i lokaciju. Dolećem kometak i rešavam situaciju. Može zbog starosti, šokova detinjstva. Može zbog bolesti, a može i za ništa. Ali spoznaće se kada se uzmeš na nišan. Da li si bio mudonja ili samo sisa? Pucaj! Možda stvari treba posmatrati iz njihovog ugla. Možda smo mi svi zapravo